to neko lupio šamar pa ideš unazad. Jesi mi dobro? Evo, ti kako si? Pa malo, znaš mi, i žao. A? Pa malo mi je žao. Emotivno si? A? Šta ćeš? Čekaj, majke. Sam digao ove nogavice, ko ne ide Bože, neki futbolerčić. Da, kao da si izdefilirao noge, ponovo da se vidi. Bože, dragi. Ko da treniram u teleoptiku. Znaš vam? Šalim se, naravno, pozdrav za teleoptik i to. Nego sam po ovo krenuo. Ćao, Candy, brate moj, neka te, brate, nisi morao, mislim, ono, a? Kako me presukao, brate. To je taj styling, pa misli. I love you, my man. Idemo. Snimi ovo ovde, a? Ovo je renta, brate, ja rentam majice. Mala, šta će se. Sanjam replay, dodir na lup. Bez veze, pozdrav za Sinidu. Pozdrav za Radeta Lazića. Pozdrav sve vas, kraj malih ekrana. Ćao, čao. Ćao. Ćao, doktore. Ćao. Dobro, dobro. Evo, ušli smo, što se kaže, u poslednju nedelju. Sad, termin sad. Nam je petak. Vidjet ćemo šta, kako, gdje, koliko, kad, ko je to. Spram mogućnosti i dešavanja. Nećemo ništa da vam obećavamo, a nećemo ništa ni da... Ma nećemo ništa u suštini. Ma ništa nećemo. Ništa nećemo. Šta nas boli uvijek? To je to. E, tako je. Dobro večer, dobri ljudi, dobrodošli u emisiju Pitan za druga. Evo ga, Ivča. Živ si. Danas sam seo sasvim slučajno sa jednim velikim gospodinom i jedan veliki gospodin je također sedeo s tim gospodinom. Igro slučaja, taj drugi gospodin je, slušaj me, brate, taj drugi gospodin predaje geografiju. I kaže, brate, Ivča ti spominjao, znači, ovo ja rekao, materi puno mi srce. Tako je. Edo, veliki pozdrav sve vas, braći i bratanice, dobrodošli u emisiju Pitan za druga, dr. Candy, dr. Panda, zajedno sa vama. Faktički poslednja nedelja, zašto? Zato što je u subotu, ono, grande finale, čao, zdravo, ne bih vas više zadržavao u smislu ovo, ko kome šta rekao i to. Onda će imati priliku da se sastanu oči u oči, gde ćemo vidjeti koliko su zapravo bili jaki su ovo vreme, znaš. Tamo nekako obezbeđenje... Kao, e, mojne, kao, šta je bilo? A ovdje je već malo druga priča. Mislim, imaju ovdje... Tamo se malo i priča kao obezbeđenju, znaš, čisto... Tako je. Psujemo se dok sigurno obezbeđenje dođe. Da, dok ne dođe. Ovdje možete psujete do preko sutra. Ne kažemo, imaju obezbeđenja, bit će i obezbeđenje u narod pita. Nego, ne dolaze na psovke. Da. Tako da će biti dosta zanimljivo. Vidjet ćemo i onda kad izađu i saznaju sve šta je i kako zapravo, koji će se plasirati, koji će kome šta biti krivo. Međutim, već večeras neko od vaših favorita će napustiti zadrugu, ali svi koji su tamo trenutno danas su finalisti. Da, večeras. Stvarno? To trebalo bi. Tako, a? Jel ti to provereno pričaš? Ne. Majke? Ne provereno ili da? Ne provereno, ali to tako je. Ne provereno ili provereno? Ne provereno. Nisi proverio? Nisam, ali... Pa šta pri... Poslednja je nedelja, mora neko ispasti. Ali... Pošćeć. Znam, ali večeras neko napusti. Tako da glasajte. Aha, već sad... Cuk, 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 da. Fontele u ruke, nemoj posle, ono, nismo vam rekli. Što se vas tiče, vas treba da zanima upravo ovaj ovde voucher. Zepter Hotel Vrnjačka Banja, Zepter Hotel Vrnjacka na Instagramu, evo ga dole. Instagram profil, zapratite, pogledajte zašto se takmičite i šta još možete da osvojite, vidite i bazen, vidite kako hotel izgleda. Naravno, tu je sauna, tu je ono, spa, ludilo, sve ostalo što ide u 102 restorana u kojima možete da obedujete, doručkujete, ručate večerate, romantično, za dvoje, kako god želite, sasvim je sve jedno. 0677-300-300 je broj telefona na koji se javljate od samog starta emisije i prijavljujete da biste učestvovali u našem kvizu koji je pred sam kraj. Ali niste broj telefona, naravno glasati se jedan od tri highlighte, to je tri predloga koje su obilježila dan za nama i komentarišete sve to i sve što se dešava u zadruzi i što se dešava tokom cijele ove sezone. Večeras je vaše veče. Da, e, upravo to. Imamo jedno veoma bitno saopštenje, o čemu se radi. Privodimo kraju ovu sezonu, samim tim i mi pokušavamo da, eto, privedemo kraju. Privedemo kraju i da damo priliku svima vama. Kada govorimo da nas zove po 100 ljudi, 150, to uopšte nije šala. Telefon neprestano zvoni gore i svi zovu 0677 300 300 jer hoće da iznesu svoje mišljenje. Mi smo u posljednjih nekih par dana
i tokom sezone često imali goste i onda manje vremena ostavimo vama da vi nešto kažete i iznesete vaše mišljenje. Sada ćete imati cele ove nedelje priliku da pričate, da komunicirate s nama i da date onaj finalni pečat i sud ko je dobar, ko nije dobar, ko se zeznuo, ko se nije zeznuo i sve ostalo što ide u stop. Znači priprema vas za Narod pita, znaš, da budete spremni kad krenete. Upravo to, upravo to. Mislim da smo otprilike sve rekli što se tiče ovoga, Rep Zonja Crta, pitan za druga i dalje, poprilično aktivan Instagram profil koji treba da zapratite i na koji treba i dalje da šaljete sve što je zanimljivo, ima veze sa zadrugom, da li su to fotke ili klipovi, sasvim je sve jedno i na taj način možemo komuniciramo. Ako niste ovaj tip koji pozove telefon i nešto kao... Ko vam je lakše porukica ovo, ono, mada bolje da se vidimo, znaš, da se vidimo, da se čujemo uživo, da čujemo vaše mišljenje o zadruzi. Tako je. Šta još treba da kažemo u sam početku? Treba da kažemo da večeras počinje izbacivanje. Hvala, mama. Mama mi je jela. To je to, pa zvanično. Evo, piše majka, ali ne mogu da vam pokažem ovo drugo. Zato što još nešto mu piše, ali uglavnom, sad je provjerena informacija. Imaš li ti kuću, đubre? To je to, da. Znači, večeras se počinje izbacivanje. Večeras će neko od vaših favorita napustiti zadrugu. Juče je Kristina Spalević. Da, gledao sam ono... I Spala. Da, gledao sam ono u studiju. Klip onaj sa Kristijom poprilično neprijatno. Kad je ona izašla? Da. Nisam vidio. Matori je poprilično neprijatno. Mislim, u jednom trenutku sede jedno pored drugog. Joj, kao, pa nije ono kao ono. I onda tišina neka neprijatna zavladala 7 sekundi koji su trajali kao godinu dana. Veli mi, brate, pogledaj, ono je... Pa vidit ćemo večeras, svi zajedno. Da, još on kao, došao je po nju, ona kao, došao još neko? Kao, ne, ne, sam ja sam došao. Narednih 10 dana isplanirano šta ćemo da radimo. Kao imam neke, kao pričao sam s 50 ljudi, rekli su mi šta ovo i kako. Raspitivao sam za tvoju istoriju, tako da. Evo ova, evo vidi ovo genije, kad zove. A to je, ne, to je, mislim. Pozdrav za jednog genijalca koji nas upravo, to je zove sad trenutno Pandu na telefon, inače zna da smo svako već u emisiji, možda sad upravo i gleda, ali ko zna. Od 8 sati. Možda, znaš. Možda nije uživo, e. Jesi na TV-u ili ste reklame? Nismo. I mi smo, da, stvarno. Evo vidiš, zvonilo je, znači uživo je. Dobro. Nemoj, zvat ćemo, kasnije ćemo možda zvati, vidjet ćemo, polako samo, polakice, poslije ćemo vam broj. Red Portal, sve što vas zanima i sve što vas ne zanima nalazi se na jednom mjestu. Vidjeli ste par naslova koje smo čak i spominjali u emisiji Windows 7 i ostalo, ako se sjećate. Upoznali smo danas tog lika. Da, upoznali smo lika inače koji je pisao taj vrhunski naslov. Bože moj, dali smo ih kao, nije da ih nismo znali, dali smo te ljude s Red Portala, samo nismo znali koji konkretno od njih je napisao to. Sad smo upoznali lika danas koji je napisao taj i mnoge druge naslove. Ima još zanimljivih naslova, ne samo vezano za zadrugu, već za sve ostalo, tako da idite odmah na Red Portal, tamo već možete da nas gledate i našu emisiju. Znači, bilo gdje da se nalazite, ako imate internet, Red Portal je aktivan i možete gledati našu emisiju i slušati. Red Radio također. A ako ste vozač, gradski vozač, volite se, džirate po gradu, po ovom lepom vremenu, da krskate devojke, ono, 937, Red Radio, kuću dobre muzike, dosta će vam lakše ići kada vam iz automobila gruva neka prava priča i prava stvar. Vrhunski hitovi, nešto što vas ne ometa, uz što možete da učite, da radite, da vodite ljubav, da spavate, da meditirate, sve apsolutno uz Red Radio i subotom DJ-evi, vrhunski, svjetski, domaći, strani, kakvi god, puštaju, mislim raznorazni, puštaju muziku isključivo za vas i obraćaju vam se. Ako ne želite da izađete u grad, niste pri kešu ili kako god, imate bolju varijantu da kod kuće organizujete neku zabavu, onda vam samo treba piće i to društvo koje ćete okupiti, pustite Red Radio, sigurno ćete uživati. Sve smo vam rekli, samo još da vam pokažemo reciklomat, da vidite i to kako izgleda, mada mislim da su i ovo mačke na grani naučile. Jedan od 25, naravno bit će ih i preko toga, bit će ih po celoj Srbiji i svi ćete imati priliku da u ovu rupu koju vidite ovdje, ovaj beli okvir, ubacite određenu vrstu ambalažu, u zavisnosti od toga koja je ambalaža, dobijate i određeni novčani iznos. Posle taj iznos iskoristite da dopunite karticu mobilnog operatera Globaltel, da ćete da uplatite poruke, ove minute ili internet na vama je. Ako ne želite to, možete dopunite i karticu za javni gradski prevoz. A ako nećete ta dva, onda možete donirati tu kintu fondacijama Novog Đoković ili fondaciji za mlade talente grada Beograda. Tako. Hvala. Globaltel, prava priča. Jedan dosta jak, mlad i potencijalno u budućnosti najbolji mobilni operator. Obratite pažnju na to. Sve rekli? Mi jesmo. Još jednom samo. Zovite odmah, prijavite se da budemo onako
da stanete u red 0677-300-300 broj telefona koji treba da vas interesuje. I bukvalno da stanete u red. Ako može, mi smo rekli sve, više manje, mislim, pričat ćemo i naredna 3 sata sa vama, ali ona nije rekla ono svoje, tako da... Ma nešto što mi ne možemo da kažemo, ali ona može da kaže. Ona. Evo, sada vam javno kažem u emisiji, jebem vam mate. Hvala. Pozdrav. Pozdrav veliki za naše majke. Kako sam lupio ovdje u bubicu, tonac gore. Kakav tonac kući, ljudi kao aaa! Apokalips. Jeli, a kako je kod kuće? Šalim se, na, šalim se, iskulirajte se, okej. Je, jel ti radio? Možda ovo nije pametno, znaš zašto, Matri? Zato što i mi nosimo ovo, brez. Da, mogu da nam vrište. Tako da sad samo pusti ovo, onaj, znaš ono... Dobro, dobro. Da, sad ćete nas ometiti cijela mislija. Da, ovo nije bilo fun. Dobro, ajde da prelistamo naslove da vidimo šta ćemo to večeras između ostalog i vidjeti u pregledima vikenda koje smo pripremili za vas, poprilično zanimljivo. Dosta jako, više nema ono nekih kao dana kada se ništa ne dešava, jer apsolutno... Sada se svaš. Samo pršti. Eto, čuli ste, Kristina je ispala, ali ćemo vidjeti i kako su drugi zadrugari proveli dane iza nas. Gledamo prvi naslov i komentarišemo ga zajedno. Čućemo i vas šta mislite ko večeras. Eto ga. Ispada, ide preko, ali evo ko je opet došao tu. Ono, na svoje, znači, oduševio se kad se vidi ovaj naslov. I drago nam je da je tu večeras. Kaže, ja sam to lagano. Ša doveo Frana na dobro poznato mesto i objasnio kako funkcioniše tobogan, a onda je uradio ovo. Znači, čisto ako ko ne zna, možda da gledate, ima, kako kaže, uput, tutorial. Kako funkcioniše tobogana, naučite od Ša. Potpisao se tu. Mada, mislim, realno da je nekako on obilježio tobogan i prije nego što je... stavio potpis njegov, je vrati nekako to mjesto, će uvijek posjećati na njega. Drago mi je, skoro smo ga kritikovali, kao prisjetio se svake ljubavi, kao i Tare, Ivane, čak i nekih prije 16 godina što se vidio s njima na jedan dan, ali to ga nije zaboravio, a najviše realno provodio vremena sa njim, eto, vratio se na kraju, tako da... Kralju, ispoštovao si. Idemo na naredni naslov, da bacimo oko da vidimo šta se to još dešavalo. Sad je on prvi krenuo u napad. Janjuš pokazao da nije Maja uvek inicijator velika akcija, usledio pravi film za odrasle, video 18+. Ja opet, koliko god ove sezone mnogo puta pisalo ovo video 18+, ja ni jednom nisam video da li je 18+, ili nije, ne zanima me, ne želim ni da gledam. Vjerujemo ljudima. Vjerujem ljudima koji su pogledali ovo i napisali ovaj naslov. Što se tiče njih, znači, ono, razumeš? A ne, mislim, i dalje je to ostalo košarkaški u njemu. Da. On je prvi poveo napad. Desila se dobra vrela akcija, tako da svaka muča, mislim, on je realno imao više akcija u zadruzi nego dok je bio košarkaš. Tačno. Ali bitno je da je ostalo to u njemu, taj neki sportski duh da napada, da pokreni inicijativu, svaka muča. Ja mislim da ovaj, jedan apel, evo, pošto se zadruga privodi kraju, znači imam ja kombinaciju dobru za napalm, pa ako hoćete samo onaj krevet tamo, ono, da ga polijemo i zajedno da gleda, ja verujem da će iz njega izaći, ono, znaš kao u hororima, ono, kad izlaze duše, one... Onaj zeleni demon, kao... Zide ode, da, to je to. Napalm u fazonu, kao ne mogu nijavrati. Nemoj, mati. Evo, vrate, vidi. Prospeš ovako napalm po krevetu, on se izmakne, odskoči sa strane, kao dekješ je. Kao nekam. Idemo dalje, gledamo naredni naslov, još jedna od situacija svelelepnog znanja. Bićeš moj ili Boži? Paula doživjela pomračenje zbog Franovog odbijanja, unela mu se u facu, pa opisala pakao koji ga tek čeka. Poigraću ti se sa mozgom. Izvini, Majo Marinković, nisam te prepoznao. Da, mnogi je citiraju, vidiš? Da. Ali mi smo mislili da je već ovo Paula odradila. Mislim, da. Realno, ako ove sezone mu se nije poigrala s mozgom, ja ne znam što ne može da ga čeka napolje. Kaže, bit ćeš moj ili Boži, a ovi ga tamo 10 mjeseci džiraju kao... Ti nisi čist ovo, ono, ne. Vidjet ćemo šta će, da. Ne, mislim, nije mi jasno ništa sa ovo, ono, krenulo je nešto sada da se tu kao... Umiljava Franu u posljednjih par dana, možda je prepoznala da je on favorit. Ne, želi da ga vrati, to je to. Možda sad kao pikira favorit. Jel? Ne znam. Ne, želi da ga vrati, kao to je to, to je prava ljubav, nema veze što se nešto dešava sa strane, uvijek će se vrati. Ne znam, ali me ovo setilo na jednu pesmu od izvesne gospođe koja se zove Seni. Ide ovako, bit ćeš moj, kunem ti se, ja sam u to sigurna. Ostatak pronađite na internetu, veličanstvenije. Ili nemojte.
Da. Ajmo da. Možda i ne morate. Ajmo da. Tako je. Gledamo naredni naslov. Naredni naslov. On je jedan showman i pozitivna energija. Milica nije mogla da izostavi Boru, pa ga posle svega nahvalila, a onda se obratila Kariću, trebalo je da provedeš vreme s nekim drugim. E, moja Milice, znači, ja ne bih Miličine ili Milicine savete nekako uopšte razmatrao ili ti uzimam u razmatranje, obzirom, evo viš što ona kaže Kariću, trebalo je da provedeš vreme s nekim drugim, a za Boru kaže, on je pozitiva jedna. Molim vas, ono, rewind unazad da premotamo samo na onaj moment kada je bilo ono i mamu, i tatu, i tetku, ali ne moraš, i sestru. To se skoro svaki dan desi, i kao, ne psa, ne moraš, i salon, i makaze u salonu, i mušteriju, i PDV, i PDV, i sva sve, brad. Svašta. Ide gas. Ide gas. Ajmo da. Idemo da. Ajmo da. Gledamo naredni naslov. Oka. Ok, dobro, to ono, čisto nas posjete moći u našim rukama. Kaže, Bora zažalio zbog jučerašnje haosa sa Ša i Franom. Prišao im da opravda svoje ponašanje, ne mogu u oči da te pogledam. Vjerovali ili ne, desilo se i to. Bora je rekao čovjeku, izvini, da, nakon svih onih uvreda i svega što se desilo. Tako da, iako smo mislili da je njemu teško da kaže izvini, pa kaže izvini. Ko bi rekao, posle svađe? Da. Da priđi i da kaže nekom izvini. To je radio. Prate, a jako je bilo... Pokrio se odmah. Svađa, dogovorili su da se oni tuku kada izađu ispred, da se čekaju... Blokovi, da, ono, blokovi, sve to. Opasna neka priča. I na kraju, momci su ipak odlučili. Kad su krenuli Ša i Bora da spominju blokove, pala im je tržišna vrednost za 4 milijarde, ono. Ko Cristiano kada je sklonio sok, na. Isto. Idemo dalje, molim vas. Posljednji naslov za večeras, kaže ovako. Volela bih da se reality produži, plašim se susreta sa majkom. Mina priznala sve, otkrila pravi razlog raskida sa Mišelom, pa se prisjetila svoje veze sa Mensurom i uporedila ga sa carem. A on je najveći njen strah i tu se onda umešao i Vladimir Tomović. I onda je Mina se prisjetila kako je bilo sa Anđelom, pa se sjetila da je Milan Petković, ne Dis, nego je Milan Petković, da, Petko, i on je muo, napisao pesmu, mu je bio zaljubljen u nju. Onda se sjetila kako je to izgledalo dok je unutra bio ovaj, kako se zove, prošle godine, bre. Ne bi, šalim se. Dobro, bilo ih je, hvala Bogu, ali nikad nije imala ovako neku vezu koja je nemirna, shvataš? I sad ne znam kako će pred majkom da izaći, znaš, ovo je već bila jedna veza gdje su čak i vrijeđali. Ovo je, šta radi? Oni su čak vrijeđali. Šta se dešava s kamerom? Bacio mi neki matori, optički zoom, puta 4, ova baka kod kuće, uvijem što je dobro ovo dioptrija. Neki YouTube kadar. Odlično. Volela bih da se reality produži. Ali ja ne mogu da vjerujem šta ljudi sve, znači kao sad smo na kraju i sad ako kažem da se kajem i da nisam to ja što sam bio do sad, to kao nisam. Danas je Bora imao emisiju, ne znam zašto, uverovatno zbog rasporeda koji će se dešavati tokom nedelje. Bora imao emisiju, poslednju, i tema mu baš bila čega se najviše kaješ, zvao ljude i kao i to. Tako da možemo to iskoristiti ako želiš večeras za pitanje dana, pitamo ljude ko treba zašto da se kaje. Da, može. Ajde. 0677-300-300, da ne bude da ništa nismo ukrali Bori ove godine. Prošle godine smo mu svašta nešto ukrali, ove godine ćemo ukrasti jedno pitanje. Tako da, 0677-300-300, kažite nam šta vi mislite, zašta određeni za drugar treba da se kaje. I naravno, prokomentarisat ćete i highlighte, i predloge, i preglede dana, i vikenda, i sve ostalo što idu s to. Evo ga broj tu. Hoćemo malo muzike, pjesma. Nakon toga, highlightovi, nakon toga pričamo sa vama, tako da zovite nas 0677-300-300, vatrena psihodelija, samo za vas.